dan, ja zovem iz škole i hteo bih da mi nešto pomognete ako možete. Mi u školi gradimo vrtešku u dvorištu i našli smo sponzora, ali da bismo dobili novac, treba da nađemo građane koji će da izgovore jednu brzalicu. I kad oni to izgovore, mi to snimimo i dobijemo od sponzora 100 dinara. Tako da vi treba samo da kažete jednu brzalicu koju vam ja kažem. Može? Može. Evo, na primjer, recite riba ribi grize rep. Riba ribi grize rep. Možete malo brže. Riba ribi grize rep. Još jednom. Jel ti mene zafrkavaš ili je to istina? To je istina. Evo, snimam ja. Samo još jednom ponovite. Riba ribi grize rep. Riba ribi grize rep. Super. Hvala, doviđenja. Zdravo, prijatno. Uz osmeh život dobro zvuči. Radio S.